Magio. Pišem ti ljubav, ljubavi. Nije te bilo danas. Jednom nekad i nikad u mojoj zenici. Osjećam bol u duši, laganu smrt u kostima. Pevam ti ljubav, ljubavi, a grlo boli od očaja. Sanjala noćas da zvezdu gubim, nisam je ni dotakla, a tvoj lik me slomio u samoći. Sutra ili jednom, nikad ili nekad. Udišem ti ljubav, ljubavi, ako ikad budeš tu, poleću te na vrhovima prstiju. Gutaćemo se željom i čežnjivim besom. Vreme zaustaviti, satove porazbijati, kalendare pocepati. Grlićeš me vrhovima usana, snopovima jesenje svetlosti. Grlićeš dok nežnost ne zaboli, polako, lagano do večnosti. U daljini će mirisati pečeno kestenje s jeseni i istruleo list po sajmovima cveća. Odsjaj Venere u zenici i sveti gral tvojih usana i naše srećno umiranje. Može li pesma da boli i kad se voli i ne voli? I kad se san sa maštom prepliće po kosmosu, a kaži, magio, kako i možeš i da odeš. Kad još došla nisi, sanjam ti ljubav rođeni, učini da svetinje kleknu u predvorju raja, kad mi budeš dušu svojom dušom pokrio. Sutra, danas, jednom, nikad ili nekad. Magio. Autor stihova Sanja Veselinović. Stihove govorila Meliha Miljević.